kako sam očekivao. I tako je. Poštovat ćemo, naravno. Očekujemo informacije mi sa lica mesta. Neka i ovo bude zabeleženo. Istorija ne prašta, pamti sve. Zato i poštuje ovaj portal. Žućko više nije gledan. Ovi ljudi ceo dan ovako stoje. Juče je cisterna broj 11 podignuta negde oko 6 časova. Ja bih rekao u rekordnom vremenu. Kako će biti danas, vidjet ćemo.